Ovo je veliki dan za nas. Ovo je važan dan za Srbiju. Danas je potpisan ugovor na osnovu kojeg će 1500 mladih ljudi dobiti posao u kompaniji u kojoj je prosečna bruto plata, dakle, negde oko 1000 evra, što znači značajno više od našeg proseka, i to će dobiti mladi, obrazovani ljudi. 60% od tih ljudi su visoko obrazovani ljudi. Danas NCR ima 2134 zaposlena, kada ovo provedemo u delo imaće 3634, i mi verujemo da će taj broj biti još veći i još značajniji. Posebno u IT sektoru, rekao bih, gde učimo, napredujemo i ulažemo dosta, rekao bih da možemo da očekujemo mnogo u budućnosti. I mi smo razgovarali danas, ja sam posebno srećan što je gospodin Nuti danas sa nama, on je, ja se ne razumem u te funkcije, on je šef NCR-a za ceo svet, veliki šef, eto da ga tako nazovem. Razgovarali smo inače o tim oblicima privatno-javnog partnerstva, za koji smo mi ponekad i kritikovani, mi ćemo sa tim nastaviti, nastavit ćemo da pomažemo zapošljavanje naših ljudi za privlačenje stranih investicija, i to, da bih skratio, ima za nas trostruki značaj. Jedan je smanjenje nezaposlenosti i povećavanje zaposlenosti, broj dva je povećanje rasta naše ekonomije, jer samo sa uvećanim rastom naše ekonomije imaćemo više novca i za različite infrastrukturne i sve druge velike, moćne i važne projekte, imaćemo za povećanje plata i penzije u javnom sektoru. I po tri, dolazak i uvećavanje stalnog posla, oni su ovde od 2012. u Srbiji, ovo je četvrti put da oni uvećavaju broj zaposlenih i svaki put su imali podršku vlade za to. To znači da će dodatno da dolaze i novi investitori, ali da će i oni i svi ostali da šire svoj posao u Srbiji. To su tri ključne posledice. Ponosan sam na našu zemlju, ponosan na naše mlade ljude koji umeju taj posao da ostvare, pokazuju ogroman talenat i veliko znanje. Istovremeno zahvalan Marija vama. Marija Živanović-Smith nam je mnogo pomogla. Hvala vama, Bill. Hvala vama, Andreja. Mnogo uspeha vam želim. Oni će sada krenu da grade taj kampus. Je li to blok 40, nije ni važno, blok 42 mislim da je to tamo u Novom Beogradu, tu će da grade novi kampus, to je gotovo za 18 do 24 meseca, imaćemo nešto čime ćemo svi moći u Beogradu i Srbiji da se ponosimo. Još jedan put hvala, čestitam svima i osjećajte se u Beogradu, osjećajte se ovde u našoj Srbiji kao kod svoje kuće. Ne samo da je reč o velikoj investiciji koju smo mi pratili velikom podrškom od strane naše vlade i samo za ovu poslednju tranšu, mislim da je naše ulaganje za 1500 novozaposlenih i za njihovo novo investiranje i za novi kampus naša podrška u visini od 10.198.000, ako sam tačno rekao, tačno sam rekao, što je velika pomoć i podrška, ali zbog toga će ne samo tih 1500 porodica moći pristojno i dobro da živi, već ćemo moći da imamo nove poslove, već ćemo moći da se pozicioniramo na tržištu ne samo jugoistočne Evrope, već cele Evrope, i zbog naših veze i sa drugim zemljama na istoku moći to da razvijamo, i mislim da ćemo imati još više uspeha. Ja očekujem od njih da oni budu možda i najveći poslodavac u Srbiji u veoma kratkom roku. Tako da je to za nas rado veoma, veoma važno. I kako vam kažem, kad u jednom danu imate da 1500 ljudi dobije posao, 1500 mladih ljudi, 1500 ljudi koji su uglavnom visoko obrazovani, sa pristojnim platama, značajno većim od srpskog proseka, onda i ne možete da ne budete srećni. To ćemo nastaviti da radimo. Pitao me je Bill kako ide kod nas to javno-privatno partnerstvo u Srbiji. Onda sam ja objašnjavao sve kako to u Srbiji ide, i još od početka 19. veka pa do danas, kako smo obično slavili naše poraze, a ne naše pobede. Ovo je velika pobeda i važan dan za nas i dobar uspeh za našu zemlju. A nadam se i siguran sam u budućnost uspeh i održivost na tržištu kompanije NCR, koja je jedna od najuspešnijih u svetu. Samo želim da vam kažem da je to notorna laž, da je to notorna neistina. Ne kažem da ste vi to smislili, nego vam kažem da je taj podatak notorna neistina, već vam je stigao demanti iz Ministarstva ekonomije, Ministarstva privrede. Dakle, gde, apsolutno, znate gde mi imamo problem? Mi imamo problem u start-upovima sa nacionalnom službom, a ne u onome što daje RAS.
ne u onome što dajemo kroz posebne programe subvencionisanja. Pitanje je da li imamo čak i tih 25% kada su u pitanju start-upovi, ali to je problem u svakoj zemlji. Ja bih bio spreman i da je 20% da dajemo još više novca za start-upove, da postičemo preduzetnički duh i sve drugo. Ovo je jedini način da naša zemlja ide napred. NCR ne bi bio ovde da to nismo uočili i da to nismo učinili. Evo, to ja mogu da vam kažem. A da li biste možda voleli da NCR ode negde drugo? Pa da nismo vašoj kompaniji omogućili različite vrste pogodnosti, ne bi bili ovde. Kao i mnogim drugim kompanijama. To je jedini način da privučete nekoga da dođe u vašu zemlju. Takmičenje je. Velika je tuča za svakog investitora. Velika je borba. Vi se borite na tržištu koje je nemilosrno. Da biste nekoga privukli, onda morate to da napravite. Kao što se vi borite na tržištu televizija, ne biste li bili gledani od nekog drugog. Ne ide vam sad baš najbolje, ali ići će vam za neku godinu. Dakle, nije važno. To je vaš problem kao što je ovo naš problem. I mi ovaj problem, kao što vidite, prilično uspešno rešavamo. I mislim da smo po tom pitanju dosta toga uspeli. A da li se nekada dogodi? Pa dogodi se. I mogao bih o tome da govorim, naročito o nekim ugovorima koji su pravljeni za različite izborne kampanje svojevremeno, ali neću to da govorim pred ovim čovekom. Nije on to ničim zaslužio. Reč je o jednoj od najmoćnijih svetskih američkih kompanija koja je veoma uspešna i koja nas je zadužila samo dobrim i mi kroz plaćene poreze i kroz sve drugo, dakle što vi morate računati šta je to što država dobije umeđu vremenu, i kroz isplaćene plate zaposlenima. A vi im date recimo za dvogodišnje plate 25% dvogodišnjih plata, a oni već su ovde 5 godina. Ali nevezano za to što su ovde 5 godina, oni vam umeđu vremenu isplaćuju poreze. Ti ljudi koji dobijaju plate, taj novac troše i takođe plaćaju poreze, takse i sve drugo. To je ogromna dobit za našu zemlju. Ti ljudi rade na kraju krajeva. Zaposleni su. A gde mi da ih zaposlimo? Gde da ih zaposlimo? Ne, ja očekujem da se povećava. Oni su ovde dugoročno. Oni su, pa ne mogu da kažem za sve kompanije, za NCR mogu da kažem, za sve kompanije kako to mogu da kažem. Ali mi kada smanjujemo nezaposlenost, mi razvijamo sve tržišne mehanizme, razvijamo efikasnost poslovanja, mi uspevamo još jednu stvar da uradimo, a to je da razvijamo i preduzetnički duh kod ljudi. Sutra NCR i da ode, to su sve obučeni i školovani ljudi koji mogu da rade privatno, koje će da preuzme druga kompanija. Juče u Schneideru kada sam bio, to sam video. Oni se ljudi bore da im daju veću platu da bi ih sačuvali zato što druge kompanije kidišu na te ljude. Jer ti ljudi su sposobni, ti ljudi znaju svoj posao. U tim mladim ljudima je budućnost i zato sam uveren da je ovo odličan rezultat i ponosan na ugovor koji smo danas potpisali. Da mi provaljujemo kroz njihova vrata, zaključana za neke, a otključana za neke druge i za političke komesare razne, sa RTS-a i sa mnogih drugih medija, šta ću ja tu? Ne mogu ništa. Ali po tome vidite kako se politički komesarijat dosovski uspostavljao na RTS-u godinama. I po tome i to možete da vidite šta da radite. To je nešto... Zato sam ponosan na sve ovo što smo radili i ponosan na to što znam kako se aš daj suprotstavljamo medijskoj, soroševskoj, svakoj drugoj. I što sam uspeo da ih bez straha pobeđujem do sad, što ću im se suprotstavljati i dalje, bez obzira na činjenicu da li ću da gubim ili pobeđujem. Nastavit ću da se borim snažno i još snažnije nego bilo kad do sad. A izvinjavam vam se što nisam, kažem, doveo članove porodice da ih pokažem, znate, da su živi ljudi, da bratovo dete, jedno rođeno, jedno nerođeno, pa da plaču, da bi vam pokazali koliko im je teško kad ih glupostima optužujete. A moje pitanje za sve vas je, pošto to, neki su i u tome učestvovali, pa mi kažete šta je to moj brat uradio? Ajde, izvolite, kažite mi. Evo šta ima veze, ja sam seljak. To nije pogrdno kad vam neko kaže da ste seljak. Meni to nije pogrdan kontekst. Ja mogu da budem i seljak i građanin i kakav god hoćete, samo neki nikad ne mogu da određene visine dosegnu pristojnosti. U našoj zemlji je ne po prvi put na delu licemerje najgore vrste i najgori dvostruki aršini. Izvinjavam se vama što ste morali da trpite teror. Ne znam ni šta ste poslednji put uradili, nekom ste zasmetali od njih, pa su vam lepili svakojake etikete. Video sam da su i Ivanić Konjević, za kojim nije smetalo to što je trudna, da je vređaju na najbrutalniji način, zato što valjda ne pripada delu političkih komesara sa RTS-a iz dosovskog perioda.
kao mnogi drugi. Dakle, to je nešto na što morate se naviknete, morate da trpite. Morate da trpite, ja mogu da vam pomognem uvek tako što ću da vas zaštitim, kao što ću svakoga koji je ugrožen pretnjom, nasiljem ili, ako hoćete, i klevetom ili bilo čime da zaštitim. Kao što ću da zaštitim i one na drugoj strani. To je ono što mogu da uradim. A da li će to da bude dovoljno da neki imaju iste aršine ili da budu malo objektivniji ili da na stvari gledaju pravično, pa neće nikada. Kad je to bilo? Pa danas ste dobili odgovor. Ja iako ništa nisam rekao, tek jutro sam video, odmah sam reagovao, osudio izjavu svog stranačkog prijatelja, za kojeg je bilo jasno da je reagovao na njihovu priču, a ne da je iz čista mira takve stvari izgovarao, nego da je reagovao istim besmislenim uvredama kojima su napadali juče moju porodicu, i to na javnom servisu, gde novinar javnog servisa nije ni postavio pitanja šta je to član moje porodice napravio ili učinio. Nije im padalo na pamet. Jesu se pitali nekad kako mu to proživljava ćerka njegova Anastasija? Pa ti ljudi koji to izgovaraju znaju da je posle mnogo muka mu supruga zatrudnila i da čekaju bebu. Pa im ne smeta da ga napadaju na najprljaviji način svakoga dana. Ni mnogima od vas. Zato što je to dozvoljeno. Zato što pripada porodici Vučić. Zato što kad treba nešto da kaže, to Vučiću sve je dozvoljeno. Udri po porodici, udri po svima. To nije dete. To je zlikovac, treba ga ubiti. To nije otac. Otac mu je neki Albanac. Nisi mu ti tata. I to iz novina koje su podržale tog dosovskog kandidata. To tačno ili nije? Izgleda da je tačno. Ali ja ne umem da pravim tu vrstu scene i neću da dovodim ni dete, ni brata, ni njegovo dete, ni trudnu mu suprugu, niti bilo šta drugo. I u tome je razlika između nas i njih, baš kao što sam rekao u tom pismenu od jutros. U tome što ja moram da kažem i moja obaveza i želim da kažem izvinite kad neko napravi glupost. A nemojte vi da mi govorite, vi koji svakoga dana birate da li ćete metak u čelo da nam uputite, da li ćete da nas vešate na banderu, šta ćete još da nam uradite i sve vam je dozvoljeno. A onda tobož nekoga štitite. Nemoj da štitite nikoga od nas. Moj je posao kao predsednika vlade da ih zaštitim i bit će zaštićeni. I užasno mi je žao što je bilo ko morao da čuje takvu glupost koja je došla iz redova moje stranke. To je jedna glupost. Na njihovih 1000 divnih rečenica kojih se ne odriču, nego nastavljaju svakoga dana. Jer ne mogu mene da pobede. Udrite mene, gospodo. Udrite mene ako znate zašto i ako umete. I ako smete i ako možete. Nego niti možete, niti smete. Nego udarate po porodici zato što znate da neću da odgovaram svaki dan na to. Zato što znate da nema smisla da odgovaram na to svakoga dana. Zato što neću njih da povređujem, neću njih da uvlačim u sve to. I sve to vam je dozvoljeno. Koliko ste emisija napravili o mojoj porodici? Koliko gadosti ste izgovorili o mojoj porodici? Pa se niste skupljali da pružate podršku. Nemojte da pružate podršku za nešto kad sam se već izvinio i rekao to ne sme da se desi. Ja sam to osudio i niko više pod pretnjom isključenja iz stranke ne sme da govori ni o čijoj porodici, jer to mora da bude svetinja u Srbiji. To što njima nije, to što ni danas nisu mogli da odgovore, a šta je to učinio moj brat, moj sin, moj otac, koji valjda nije moj otac, nego je neko drugi. Moj brat koji je vođa kriminalne bande, ali trebalo da ga dovedemo ovde da plače i da vam kaže da čeka bebu za 3 meseca? Je li to trebalo da radim? I da cmizrim ovde pred vama zajedno sa svima, pa da izlazim da pravim selfije zajedno sa svima drugima? Pa ne pada mi na pamet. Moje je da vodim ovu zemlju, moje je da dovodim NCR ovde. Moje je da dovedem da se zaposli 1500 ljudi ovde. I moje je da zaštitim i Natašu Jeremić, ali da postavim pitanje, a kažite mi to svi vi zajedno koliko vas ovde ima, šta je tu uradio moj sin, moj brat, moj otac? Pa su svaki dan vaša tema. Danas na vaše postavljeno pitanje ili neke vaše koleginice, a izvinite, a što predsednički kandidati do sad direktno napadaju moju porodicu? Ovo nisam bio ja, nego neko drugi. Ja sam se izvinio. Dakle, razlika u tome, prvo nisam to ja uradio. Drugo, ja sam se izvinio. Preuzeo na sebe nešto što nisam napravio. Treće, samo sam postavio pitanje, što to vi radite? Odgovora nema. Odgovor je stigao, dodajte mi, molim vas, odgovor je stigao neposredno posle te konferencije za novinare. Upravo tog dosovskog kandidata. Glavni naslov na Beti je gde radi i čime se bavi brat premijera Aleksandra Vučića.
To se dogodilo 2 sata posle te konferencije za novinare gde su kukali o tome kako ne smeju porodice da budu tema i tako dalje. Pa bavi se time kad već hoće da znaju. Nikad nije dobio ni 650, ni 700 hiljada evra na račun, ni 7 miliona evra kao neki predsednički kandidati DOS-a od različitih stranih kompanija i tako dalje. Živi u stanu koji je kupio na kredit i taj kredit i posle 11 ili 12 godina i dalje otplaćuje. Živi pošten život kao i svi drugi građani Srbije i nikad mu ništa nisu našli, ali su svakoga dana lagali, kao i za sve druge članove moje porodice. Da li jesam ili nisam, imao bih da vas podsjetim na mnogo toga šta i kako je vođeno toga gde ste mi pravili, brata mi izubijaju od batina, jedva živ kući dođe, a pravite od njega kriminalca, da li izvukao ličnu kartu ili ne. A onda kad jedan nema ličnu kartu, mrtav pijan vređa policajce, pa ga samo uhvate za ruku, kažete kako je novinar napadnut. U Nišu je to bio slučaj, podsjetit ću vas, na Niškoj tvrđavi. Samo vam pričam i o vašim dvostrukim standardima, ali to nije mnogo važno. Niste vi tema, nego ja. Ma ne smeta mi, znam ja to, od kuma, kumova, političkih komesara raznih, uopšte se ne sekiram za to. Njihov je problem taj što postoji jedan čovjek u Srbiji koji se ne plaši. Postoji jedan čovjek u Srbiji koji se ne plaši kriminalaca iz tabloida, koji nema gadosti koju nisu objavili za moju familiju. Postoji jedan čovjek koji neće da im plaća reket. Postoji jedan čovjek koji neće da se dodvorava bilo kome. Znam ja dobro šta mi je posao. Što da im se dodvoravam, zbog čega? Da im plaćam, da me hvale, a da nekom drugom govore da su krivi što su ubili sopstveno dete, što su svoju decu izbacivali napolje, tukli ih, vešali ih, vodili ljubav sa svojim maloletnim sinovima i tako dalje. To hoćete? Pa neću, ne pristajem na to. Ne pristajem na tu vrstu licemerja. I nikakav mi problem nije, nema problema, izgubio sam sve. Super, napravili ste melodramu uspešnu da pobeđujete na izborima. Pa pobedite, pa šta? Hoćete time mene? Hoćete time mene da promenite? Ako oni promene, ne brinite, ne brinite. Ne brinite, ako oni pobede, a to je danas verovatnije nego da ja pobedim, nemojte da brinete, sigurno nam je da nam neće dati da budemo ni politički komesari, niti da bilo gde bilo šta radimo, a da vam kažem, sve je to negde za ljude. Sve je to negde za ljude. Morate da prođete i kroz najteža moguća iskušenja. Njihova vlast je bila inače najteže iskušenje za ovaj narod. Vlast u njihovo vreme, ne zaboravite, sve fabrike opljačkane. Danas nam štrajkuju ljudi koji traže platu od pre 15 godina. Juče pogledajte vesti vaše, ljudi, potrebna nam je plata za ono što nam nisu izmirili pre 15 godina. Ajde, Vučiću, plati nam ono što su nam ovi lopovi uzeli pre 15 godina. Nemojte da brinete, organizovat će oni, kao što danas organizuju hajke. Po tome sve možete da vidite. Niko od njih nije rekao izvinite, oni su pravdali u svojim humorističkim emisijama, na svakom mestu su pravdali pozive na linč, na ubistva. Kažu, pa ti si Vučiću rekao da nećeš da budeš predsjednički kandidat. Pa jesam, izašao pred narod, 100 puta sam to rekao, pa sam rekao, je zbog vas sad hoću da se kandidujem. Promenile se okolnosti. I vi to poredite sa pozivima na linč, sa pozivima na ubijanje, sa pozivima na vešanje, šamarčinama za vrat. I onda mi pričate o tome kako je to, jao, strašno smo ugroženi, pa prave žrtvu o sebe. Samo neće da pogledaju šta je to što izgovaraju svakog bogovetnog dana. Nego njihov je problem u tome što ih se uopšte ne plaše. Neće da me šamara ni jedan od njih zavrate. Nikad sam sam. Kad god sam sam, nikada to nisu pokušavali. Nego to rade i življavaju se na ženama poput Sanje Prlje, na ženama poput Ivane Čkonjević, na vama i svima ostalima. To je ono što oni rade. I ja sam reagovao baš zato što šta god da si uradio, ej, nemoj ženu da uplićeš. Zato sam reagovao. Iako su oni 1000 puta gore stvari pravili svakoga dana. To ne sme da radi niko ko u SNS-u. Srbija poštuje teritorijalni integritet Ukrajine i svaka druga odluka Srbije bila bi veoma loša po našu poziciju po pitanju Kosova i Metohije. Izvolite ako imate neko drugo pitanje. Iako ja znam šta o mnogo čemu misli naš narod i šta misle naši građani, što iz emotivnog ugla mogu da razumem, ali mi moramo da vodimo državu na ozbiljan način. Vi odlično znate šta je prava istina. I znaju svi. Nego što nekom ne odgovara da tu istinu prizna. I svi to i te kako dobro razumeju. Dakle, zamislite da ja, kao predsjednički kandidat, držim demonstracije ispred vaših novina, nekih novina, kakvi hoćete, Danasa, Blica, kogod hoćete, Kurire, koji hoćete novina.
Zamislite da ja odem da držim demonstracije. Glavni naslov bi bio ispred RTS-a, što bi mi bilo najdraže. A naravno ne smijem to da radim kao, ni kao predsjednik vlade, ni kao predsjednički kandidat. Pune bi novine bile, evo ga, vrši pritisak, Zlikovac jedan, ovo je neviđeni pritisak na medije, imamo da prijavimo sad svim svetskim organizacijama, svemu drugom. To su juče uradili dosovski kandidati, je li tako bilo? Jesu. Ispred vaše kancelarije. Danas su zabranili ulaz svima koji im se ne dopadaju. Danas su zabranili ulaz za one koji bi možda postavili neko pitanje. Svakome ko bi možda postavio neko drugačije pitanje. To nije Srbija koja se zalaže za slobodu. Ono što radim, na šta jesam ponosan, to jeste slobodna Srbija. Slobodna Srbija da vi postavite pitanje, da me on opsuje, da mi on kaže šta hoće i svako drugi, da svakome odgovorim šta mislim. Nažalost, jedino su moje konferencije za novinare postale oaza slobode. Onaj jedan stručnjak, što sam ga izbacio iz vlade, što peva u Skupštini, taj beži, taj opsuje, pobegne od novinara. Neće da odgovara onima koji mu se ne sviđaju. Ovaj zabrani ulaz, pa demonstriraju ovamo i onamo. Ovi treći neće slušalicu da vam podignu. Gde su ovi iz Kurira, nek vam kažu pošteno, je li to istina ili nije. U ovoj zemlji samo ja odgovaram svima. Toliko o njihovim zalaganjima za slobodu, za demokratiju i za sve drugo. Ali ja računam da to negde na kraju krajeva ljudi vide, a meni je žao zbog neprijatnosti koje ste imali. Da li ćemo ikada dobijemo izvinjenje za sve laži koje sam slušao od kandidata dosovskih? Dakle, ja sam uradio svoj posao i kao predsednik vlade i kao predsednik stranke. Osudio nešto što je nedopustivo, a nisam osuđivao. Po 15 dana ćutim za najbrutalnije napade na moju porodicu i porodice drugih ljudi. Porodice ovih ljudi koji ovde sede. Porodice drugih novinara koji vam se ne sviđaju. Koji za vas nisu novinari samo zato što nemaju politički staž, političkih komesara kao što imaju neki drugi. Ma ja ne govorim uopšte o vama lično. Razumeli ste me vi. Samo vi mene prekidajte, ne brinite vi, ja volim to, to je ta vrsta demokratskog dijaloga je dobra. Dakle, ja sam obavio svoj posao. Za to nema nikakvog opravdanja. I to sam nedvosmisleno rekao. Ali nemojte da od jedne izjave zaboravljate hiljade izjava. Mnogo, mnogo gorih izjava. Hiljade mnogo gorih izjava, a da nikoga i ne pitate da li su nešto uradili ili nisu uradili. I šta da radite? To je, nažalost, sudbina onih koji su žrtve dvostrukih standarda, dvostrukih aršina i nije to od juče. Pre bih se ubio nego što bih ukrao bilo šta, kamoli jedan glas. I nemojte da izmišljate. Nemojte da izmišljate da vam objasnim ja zašto. Za mene nema veće sramote nego da neko pomisli na to. Podsjetiću vas. Kada sam izgubio izbore od Bogdanovića 2004. godine, izgubio izbore, u roku od sat i po vremena sam učestitao, iako je poraz bio od 0,6%. Nisam govorio o svim nepravilnostima i o svemu drugom na što sam mogao da se pozivam. Ja to nikada ne bih uradio. Uzgred, kad bih vam govorio, moje je da se borim do kraja, a i ne znate kako biste mi olakšali da odluka bude drugačije. A to odmah da vam kažem. Ja da kradem, pre bih se sam ubio, a nisam samoubica, nego da bilo kad pomislim nešto slično. Već je to laž iz štaba dosovskih kandidata, jer znaju da gube izbore, znaju da im narod ne veruje ništa, zna narod da su ih oni opljačkali, zna narod da su im oni sve oteli i zato moraju time da se bave. A ja vas molim, da ne bih ja objašnjavao šta ja sve znam o vašem slučaju i o svemu drugom, pošto mi to ne pada na pamet da kršim zakon, ja vas molim da sad sa svim što ste rekli odete u tužilaštvo, u policiju, sve prijavite, ja sam siguran da ćete dobiti odgovor od njih, nadam se, u narednih nekoliko dana. Po svim pitanjima. Jer sva ta lica moraju da budu privedena i odgovor mora da se pruži.